Dobar dan, Dragane. Dobro, brate. Šta radiš, kako si? E, čekaj sekundu, evo sad ću kuću da uđem da te bolje čujem, bolje je signal. Dobro, dobro. Ništa, evo me, kući sam, sad će ovaj policijski čas, tako. Kako provodiš ove dane dok je korona tu? Ej, znači, probudim se ujutru, ono ranije, pošto sam ja inače ranije od sportista sam. Da. I odem ujutru do babe i dede, imam babu i dedu žive, s majkine strane. Da. Njima odnesem šta treba, tako, ako nešto treba, i posle toga dođem kući, doručkujem, odem na trening, i tako, ništa, ručak i posle izolacija. Evo, sad od subote do ponedeljka nećemo moći izaći. Pa da, od danas, od 5 do ponedeljka do ujutru. Da, aj, aj. A Šteta. dobro, šta da radiš, mislim, možda bi bolje bilo da se svi tako nekoga kao, ajde da ih ispoštujemo, da se pridržavamo, pa da ovo što pre prođe, nego da ono imamo problem danas sutra, razumiješ. Da, bolje da sačuvamo neke živote, na primjer. Što pre da to prođe, da se možemo vratiti fudbalu i ostalom. Tako je, baš, bukvalno. Ajmo Svi sad. smo već, ono, ja sam... Ajde, pita, Kaži, izvoli. kaži, kaži ti slobodno, kaži. Pa kaže, već smo onako pri kraju nekih živaca, bukvalno jedva čekam da se vratim tim nekim normalnim obavezama, jer ono, ipak, mislim, sve ovo što ja sam treniram, to nije dovoljno. Koliko bi trebalo da treniram, ja sam još imao neku povredu, malo dužu, znaš, i onda sam malo s njom kuburio, pa mi više treba trening nego neka pauza. Da. Ajmo da krenemo od početka. Koliko sam video sad, kad sam bio tražio, ti si igrao u Crvenci, jel tako? Tako je. Kako ti je bilo tamo? Tako je. Pa, u Crvenki sam bio jako kratko, no bio sam te neke mlađe kategorije. Prošao sam sve u Crvenki, bio sam kao jedan od talentovanijih u toj generaciji, mlađe od drugih. I međutim, igrao sam za godinu dana starije, igrali smo kvalitetnu ligu u Vojvodine. Kad se sve to završilo, ja sam bio jako sitan. I naglo sam bio izrastao jedno leto i kad je trebalo da krenu neke pripreme, da li omladinski pogon, nebitno, meni je pukla akilova tetiva. I tu sam imao neku pauzu od, ne znam, lupiću ti. Bila je duga pauza, oko 2,5 godine. I Ja. tu se, pa da, tu je malo problem bio, dve i po Da. godine je bila pauza i onda sam upisao fakultet i onda sam bio onako bukvalno se posvetio tome, razumeš, moj kao, ok, sad fudbal sam, ono, ne mogu ništa da uradim zbog te pauze i posvetio se školi, fakultetu. I ja kako sam se ono upisao fakultet, mene su uglavnom ta povreda prošla i ja sam ono, vidio da mogu, rekao, ajde igram. Ja sam uzao u Crvenki igrao rekreativno, to je bila peta liga. Da. I uđem u četvrtu sa Crvenkom i tu godinu četvrtu liga kad sam odigram onako solidno, ono dobro, razumeš. I tu je bio jedan klub iz Subotice, ne znam da li ti znaš, sada Bačka, Bačka se jel? zove. Da, 1901. Dakle, Bačka 1901 je bio neki trener koji me primeti i kao zove me da dođem jer je u Subotici moj fakultet, znaš. Da. I tako sam otišao u Suboticu, to je bila Srpska liga i tamo sam bio dok sam završio školu. I onda si u Odžak je otišao, jel tako? Sam otišao u Bačku Palanku, Da. Aha. malo sam bio tamo u Bačku Palanci pola godine, to je bila druga liga, i onda sam se vratio rang niže u Odžake, to je bila treća liga, ali se napadala prva liga, bio je taj neki gazda, Erić se preziva, on je onako čovek koji jako voli futbal, koji dosta ulaže u futbal, znaš. Da. I on je i došao sam kod njega treća liga i s njim smo napali četvrtu ligu. Ušli smo u ligu, u stvari lažem te, napali smo drugu ligu, da. Ušli smo u ligu, onda sam sa Odžacima ispod te godine iz lige. Mi smo imali lošu ekipu, ali jednostavno, ono, znaš, to je tako, namesti se. I onda sam otišao u TSC. Da, bio si u TSC-u kad su oni bili prva liga, ne super liga, nego jedna ispod. Tako je. I onda ste ušli u Znači, ja višu, jel sam... tako? Onda prve godine nismo ušli, prve godine smo igrali, bili smo neki treći, četvrti, samo prva dva su ulazila. Bili smo Da. treći, četvrti i baš smo dobro stojali, u smislu dobro smo ekipu imali, mislim je TSC jako organizovan klub, oni sve rade onako kako treba, sve rade ispravno, postepeno, po nekom pravilu kako treba da se vodi klub, oni to rade. I onda prve godine nismo ušli, druge godine smo ušli u ligu i tako, sad smo super liga. Jeste ispunili očekivanja od trenera s obzirom kad ste ušli, evo sad ste četvrti već. Pa, mislim da smo ispunili i više od toga što je. Mada,
u Topoli je dugo sa nama i ona dugo zna, znaš, i ona zna ekipu i Da. zna koliko ova ekipa može. Mislim da nije sam ni očekivao da ćemo biti jedno četvrti sad na polusezoni iz razloga što ipak ono novi smo u takmičenju i tako, ali ono kako je sve krenulo, mislim, mi stvarno već dugo, dugo sve pobeđujemo, na pripremama pobeđujemo, on je onako nekako nabacio ekipi taj neki mentalitet pobednika, što je danas ono vrlo retko da neke ekipe ono idu na gostovanje, bukvalno ideš da pobediš. Da. Razumeš? I tako, eto sad smo, mislim, sad već, mislim da njegov cilj je već sad ono Evropa, ulazak u Evropu, a to je da ostavimo među pročetu. Pa da, i možete ući u Evropu, četvrto ste mesto, tako je, idu u Pa da, kvalifikacije prva četiri. četvrto, da, prva četiri. Da, prva četiri, prvi ide u kvalifikacije Ligi šampiona, a drugi, treći, četiri idu za kvalifikacije Da. za kupu. Šta misliš, jel Tako mogli da, da dogurate do Lige Evrope? pa u ovom trenutku ne znam, mislim da je jako teško, jako teško, ali s obzirom da ova ekipa pravi tako neke ludačke rezultate, ne znam, eto, da, mislim, jedna zvezda nije mogla da uđe godinama u Ligu Evrope, ali ja ne vidim da TSC onako nešto lošije od tako tih ekipa, ono, eto, samo što je relativno nov klub, u smislu da ga ljudi ne znaju toliko, ali klub jako radi dobro, jako radi organizovano, klub je finansijski stabilan, organizacijalno stabilan, znači, ono, baš je dobar klub. Pa da, i kad Samo da ne sam bi me čudilo. bio tamo, na primjer, isto uslovi super, teren, sve. Da. Da, evo, ali na primjer, evo, Partizan je bio u Ligi Evropi, vi ste s njima odigrali dve nerešene, jel tako? Pa prvu utakmicu smo odigrali tamo na JNA, onako, ušli smo dobro u utakmicu, poveli smo odmah i posle smo se branili. Partizan je bio kvalitetniji za prvu utakmicu, tu nema pogovora, znaš. Da. Međutim, mi smo onako na neku tu volju, želju, na neku, kako se kažem, harmoniju koju između igrača izdržali i završili smo 0-0, 1-1. A drugu ovu mislim da smo mi bili kvalitetniji od Partizana, dosuđen je taj penal koji je diskutabilan Da, na koji je 90 baš nešto bio. minuta. Da, i tu je još poenta što je sva protiv Partizana 4, 5, 6, 7 igrača nije igralo ovu utakmicu, sva protiv Partizana bilo je po temperaturi. Da. I opet momci su ono pobedili bukvalno Partizana. Ali opet taj penal, eto, šteta. Da li je bio pitanje, opet. To je bio korner, jel Pa dobro, tako? To je bio neki centar to je šut, pa je tako, ovaj bio pa pao, korner je da. bio i kao nešto je bilo neko guranje, on je dosudio penal i to je to. Da. Pa evo, i Partizan sad bori tu za drugo mesto. Uglavnom, sad je Zvezda baš otišla daleko. Pa da, Prvi neki su ne ubedljivi. mogu, ja mislim Zvezda je ono, to je to, Zvezda je prva pa je prva, ovo ostalo sad ne. Pa da, pratiš Ligu šampiona i Ligu Evrope ovako. Pa onako, koliko pratim, da, pratim, okej. Okay. Šta Sad je misliš? ovo super restoran. Kaži. Kaži ti, Ajde ti, sla. ajde ti. Ajde. Pa ništa, uglavnom sad kažem ti ova sad korona kako je bila, ono nisam ni pratio ni ko je igrao, ni posle šta je igrao, danas igrao pod praznim tribinama, to znam. Da. Inter je, na primjer, izgubio od Juventusa, eto, šteta. Šta misliš, ko će osvojiti Ligu šampiona i Ligu Evrope? Ligu šampiona mislim da će ove godine da osvoji City, po meni. Po Da. meni će da osvoji City, a sad za Ligu Evrope ne, ima dosta ekipa, još ima puno sigra, ne mogu da provale mi sam. Pa da. Koji još sport Po pratiš meni. ovako? Pa rukomet, dosta drugara imam koji igraju rukomet i Da. košarku Zvezdu pratim zbog Euroligije i to je to ono u suštini. Pa da, Zvezda sad mogla bi ući u tih top 8. Pa dobro, ima još, mislim da ima si igraš dve utakmice, pa onda posle toga, ja mislim, tako nešto, Pa ajde, da. nisam siguran. Tako. Planirate možda sledeću sezonu neko više mesto da napadate u Superligi, na primer? Pa ne znam, pravo ti kažem, mislim da je ovo za sad super i dovoljno, mislim ono, ali oni, mislim, ne, mislim da ambicije kluba su velike, tako da vidit Da. Evo, za ćemo. sam kraj, kakvi su tvoji planovi za budućnost? Planiraš li ostati tu? Planiraš li ići? Kako? Pa, za sam kraj, iskreno ističe mi ugovor sada. Da. Ja sam 3 godine već tu, sam ističe ugovor, sve zavisi od ljudi iz kluba. Imao sam, kažem ti, tu jednu povredu, operisao sam prepone i upalio mi se neki pubis, to je neka kost. Imao sam bio van terena nekih 5 meseci i nisam puno igrao ovu sezonu. Prethodnih sezona sam igrao sve.
I sad nisam igrao, tako da na ljudima iz kluba je sad ako me ostave, sa njima se dogovorim, rado bih ostao jer je ovaj klub iznad ostalih. A ako ne dođe do dogovora, idemo dalje. Pa video sam, igrao Nemam neke si. planove gde i šta, ali Da. no, ono, mislim, volio bi negde preko ako bi uspeo, ako ne, tu ćemo negde da nađemo neki klub i da nastavimo dalje. Video sam, igrao si jedan u kupu, jedan u ligi, a prošle sezone si, na primjer, igrao kad ste ulazili u prvu ligu 30 utakmica, jel to zbog te povrede? Tako je, tako je. Da. Tako je. Pa da, ja sam odmah čim se završila druga liga, ja sam se povredio odmah tada i bukvalno sam se ono kao pokušali su da me ne operišu, otišli smo na pripreme u Austriju, vratili se iz Austrije i nisam odigrao ni jednu prijateljsku i krenem da odigram neku prijateljsku i ponovo mi se sve ono, ti bolovi mi se vrate, onda sam morao da me operišu, onda sam pauzirao 3 mjeseca i onda tako. Bukvalno ono, problem sam s tom povredom i ono kad sam se vratio, odigrao sam jednu kupu i jednu prvenstvu i sad ovaj drugi deo sezone, taj momak koji je igrao pre mene dobio prednost i ja sam ono bukvalno čekao sam ovaj tu neku šansu, za sad je nisam dobio, što ne znači da je ne bi dobio da se nije, znaš, ono, da se nije nastavio. Šteta, na primjer... Ali uglavnom, čekaš tu šansu i to je to. Da, šteta, na primjer, jedna povreda može da ti uništi, ono, skoro celu karijeru nekima, na primjer. Nekima se to i dešavalo. Jeste. Ništa, to je bilo to, hvala ti puno. Hvala te. Čujemo se nekom drugom prilikom. Uživa. Važi, čao.